Ona, kako ona hoda? Pokaži kako hoda. Ja mogu ono djecu. Kako? Ima ona tako, to je kuća. Ko ja? Gledaj kako hodaš. Ova sučeta. Ova sučeta u avionu. Kako da vidim? Pokaži Ruki kako hoda. Kako da vidim kompanija? Ne bi, prestao se reklamira, ajde. Pozdravio sam bio svoj kompanija. Ajde, pa ide nekako. Gledaj kako hoda. Ova, a on voli se tako. Došla, ja sam da zđek sam narod, ja kad sam nije vidio, to ovaj će srce mi se zavljati. Gledaj. Ono ovako. Bravo. Slušaj, bravo. Zagruj ga još jedan po zove. Ne, to je svoje, to je to. Za suze ne priče čuti. Niko nije gledao tomu čovječ išao. A to ti je dobro, to ti je možda Bože glumac pre. A kao glumac, on će biti tebi glumac u životu. Na šta ovaj... Daj se vraća kući. Mislim, ja znam šta sve znam dok nisam ovdje došao. I glumio sam prvo mjesto svoj svoj ljubili. Glumac bio? Tu ja i Miki, ono su ne ovce. Ja tato, ovine pre baš za ovce, ba neki zvijetli. Pa ceo život se muči mi... Vidiš dok je došao? Vidiš. Nešto te pogledao do... Ne, zato, brat. Ne, to... Jao, boj. To je to, Luki, verujte me. Čim ona nema... Vidiš ti, nema završi rečenicu, reči. Pa da. Ima reči. Pa ja vedok ti... Ja sam bio slabo priči. Bio sam slab govornik dok nisam... Ne, pa viš kako utječu na ljudi? Utiču šopašno. Šta radi tamo? Šta radi? Gledaj se... Oko njih jebe tamo. Oko njih gledaju se. Ovo je dobro. Uš tome puste svaki dan sebi. A ti odmiješ mi ovako. Da, ti ne možeš. Idem zuklju ću početi da znam. Evo, ti su zuklju ugledala. Kada zuklju, ja sam... Kako se zoveš? Zuhe. Zuhe sam je. Zuhe. Ibrahim. Nemo Ibrahim. Zuhe mu dobro se vidi. Imamo neka serija Rudari isto, brate. Dave Turska. Dobre, Turska. Da, pa znaš, da bi se sjetim. Ne, da bi se sjetim. Sad ćeš da gledaš mi YouTube, da pegaš mi tu što da se spominje suprug. A, brate. A ti ga sad. Mora da se upozna sa ovom načinom. E, kada kava? Odlično. Pa vidi se da si srećna. Ovo je duplo bolje nego na jutros. Jutros je bila manara. Ali ovako se pogleda, ej. I nešto ju nije ni hladno. Ništa, viš možda prve s nama po ovu zimoću. Gremoj pogled. Oh, i suza. I suza. I suza. Suza me ugrila pada. Da se stala, bi kao kiša svaki dan. Bazen bi da. Bazen bi šta. Dobro, svaki dan pomalo i tamo dok ja mi ostaje jedno dve nedelje. Onda ti, Ruki, to je gotovo. Ja odmah, slušaj, ja ti odmah ustupam krevet. I gura se to spoje. A reci mi, ajde, gde ćemo prema venčanje? Gde hoćeš ti? Opa, vidi ti to. Slab sam sa te destinacije, nigde nisam putao. Ovo mi je prvo putovanje u životu. Ovo mi je prvi godišnji odmor i putovanje u životu bez pasa. Ti nisi prošao ništa. Ništa. A ona prošla sve. Sve. Pa to je to. Pa to je sve to. Pa su propusti se... Privlače. Privlače, da. Da, da. Šta će njeg pevač? Prošao sve u životu. Ona prošla sve. Vidi ovo sad, ruki i pa to je to. Ja ide srce i duša mi je čista. Pa te Ruki, kaže, ja idem srce, duša mi je čista. Kad mi priđe Kija, ona sva zablista. Tako. Kakav pojem. Napisu ta pesma. Moja. Da pročita preci. Preci. Sutra. Večeras pišemo. Ne, a lovku. Je beni i mali. Ima neko. Neće mu zašminkati. Ima neko. I na zibovima da pišemo. Kreon. Može. Mora ljubavno, nemoj da se služiš njegovim ovim... Pa ide, ja idem srce, duša mi je čista kad mi Kija priđe na sva zablista. Ja se slažem s tim. Ima on humor koji ne odgovara tvoje ljubavi prema meni. Ja ću da uskladim. Ne, ulepši ga malo, ukrasi si to. Ja ću da ukrasi. Neću ti čitati ako nije, da. Ako baš ljubavno. On je bio prvo što nešto što ne vre. Pogotovo za tebe. Ti da. Napiši da bude tu ured. Popravit ćemo nešto, prečitaj neko. Ispravit ćemo neke nedostatke. Ali ću nas ti. Nešto sutra, tako kad? Sutra ili prekosto, vidjet ćemo. E, ali može i novinari kad... To budu ispred novinari. Kad me pitaju nas, tako mi kažu, trebaj, bit će pitanje polako. Kažeš, ajde, ne, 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 ne
Čekaj, tebe sam rota za svoj život. Ma ja sam zauzeta, brate, neću pa za pogledanje. Ej, ti znaš da sam ja tvoj prijatelj, brate. Pa znam. Pa šta ti? Pa nemoj da si toliko sujetan. Ne, prijatelj. Ne, Ruki. Meni je čaša puna, nemoj ti da dolivaš. Nema veze. Ruki će da ti donesi novu čašu u kojoj se šipa zlata moja. Ako bi se na nekog naljutio... Svarovski čašu. Ne, Andrija, posljednji bi se na mene naljutio. A znam. Sigurno me izabrala, kralju. Ne, ajde, hoću sutra da čujem. Kad ostane na slovu, može i Andriju. To je bila 5 godina, svim 15 dana. A ti došao s bijeli zubi s trbušnjacom. Bijeli zubi. Suzu pustio na jedan.